Doktorka Uzelac, možete li nam predočiti pet saveta za roditelje koji se tiču pravilne ishrane čitave porodice? Da, pa ja obično kada pričam sa svojim pacijentima kažem im da je jako važno kad se jede, da se prvo zna šta se jede, kada se jede, kako se jede, gde se jede. Tako da pod prvim pitanjem šta se jede je jako važno da ta hrana bude spremljena u kući bolje nego kad se jede. Ja sad imam američku decu uglavnom u pitanju, ali da se sprema kući zato što se uvek koriste i bolje namirnice u kući nego što je procesovana hrana koja se kupuje u supermarketima. Takođe, da se gleda da se što ima više povrća, tako da u principu ako imate tanjir i kad se da detetu tanjir ispred njega, da pola tanjira bude zauzima povrće, onda ostala druga polovina, jedna četvrtina da bude ne, ili pirinač ili neki drugi, neka druga žitarica, može i krompir, ali ja krompir i kukuruz baš ne računam u neke glavne elemente za ishranu. I onda delić jedan da bude ili meso ili riba. Znači što manje kod nas u našoj ishrani srpskoj dosta se koristi to meso. I čini mi se da je običaj da ako nema mesa da to nije obrok, da se to smanji i da ne treba svaki dan da se jede. I moje otprilike savet da bude dva dana u nedelji riba, dva dana u nedelji meso i da ostala tri dana da bude povrće. Što više sveže hrane, žive hrane i da se koriste što manje tiganje i ostale stvari, zato što se često dođe do grebanja i onda dosta bude kancerogeno, onda to sve izlazi. Sad, ne postoje stakleni tiganje, tako da ne znam, još nisam nije sama otkrila šta je najbolje, koja je najbolja površina za kuvanje, ali rosfrajne šerpe su sasvim okej i tako kad se kuva u kući, da se isto zna i na čemu se kuva, da se kuva što kraće i da ta hrana ima još i dalje taj oblik i boju da zadrži, na primjer, pogotovo zeleniš hrana, da ne izbledi to zeleniš, nego da ostane ta zelena boja jer tada ima najviše vitamina. Kada jesti, treba se znati kada se jede. Doručak je najvažniji u obrok u toku dana, tako da tu treba da se jede što veći obrok koji će i dete i odrasle držati tokom celog dana, da ima energiju, da se izdrži. I ja jednostavno kažem, treba se u stvari sipati benzin u auto da bi mogao da ide, tako i mi trebamo da damo sebi energiju da bi mogli da izdržimo tokom celog dana. Ručak je takođe bitan, a najmanje bitna je večera. E sad, pošto svi imamo živote koji su jako busy, zauzeti, juri se svugda, obično je večera tad kad se svi skupe u kući, pogotovo opet da kažemo u Americi, kad se svi skupe u kući oko 7 i onda se napravi velika večera i onda se jede, to uopšte nije dobro zato što onda nemaju gde da se potroše te kalorije, tako da to treba smanjiti za večer, obično neke salatice, neke supice i to je jako dovoljno jer posle toga se ide na spavanje, ne treba se prejesti. Što se tiče isto tog pitanja kako jesti, je važno da se posle svakoga zalogaja spusti viljuška dole i to treba učiti i decu od malih nogu da se ne trpa, jer što se brže jede, to se u stvari kasnije shvati mozak da je čovjek sit, tako da onda se može presti. Kad god imamo osjećaj, baš sam se najeo, to znači da smo se stvari preli, da smo preterali, tako da se žvaće hrana, da se gleda u hranu, da se uživa i vizuelno i mirisno i da se spusti ta viljuškica dole dok se sažvaće i onda da se uzme novi zalogaj i da se nikada ne gleda televizor ili sad ovi tekstovanje, porukice, iPadi, iTouchi i sve ostale i stvarčice, jer samim tim i čak ni čitanje novina ne preporučujem, što je isto na primjer uz doručak često odrasli rade, zato što se onda ne posveti pažnja tom jelu, treba se uživati u tom jelu i razmišljati o tom jelu, jer dok se razmišlja mentalno, pomaže se da se stvari ta hrana, tako da je to po meni jako važno.